bez obzira na ovo loše vreme koje smo imali, mi smo uspeli da bar dve ulice, Kadjevića, Marka i Svetogorsku, potpuno zanimljivo varovnu mrežu i omogućimo direkciji asfaltiranje. A već danas smo krenuli sa novom investicijom, Vojvode Momčila, to je krak ulice u selu Gnjilan, tamo menjamo vodovodnu mrežu, dužina je negde oko 120 metara, imamo još 7 sokak u selu Gnjilan koji ćemo veoma brzo krenuti da radimo. Čekaju nas 2 sokaka u selu Mali Ivanovac, zatim 250 metara zamene vodovodne mreže u selu Trnjana. I to bi bio neki kratkoročni plan, a ono što nas čeka do kraja godine, to je još više posla. Iz rebalansa grada Pirota odobreno je, čini mi se, 80 miliona dinara za asfaltiranje ulica, a većinu tih ulica javno preduzeće vodovod će morati pre toga da zameni vodovodnu mrežu. Tako da ćemo, ovo će biti jedan veliki izazov za ovu našu firmu, da stignemo da sve to uradimo, a ja se nadam da ćemo tom izazovu uspešno odgovoriti. Ovo ističem samo da vidite koliki je obim ovog posla koji radimo, da sav novac koji dođe uglavnom bije za investicije, naravno osim onog pokrića osnovnih troškova, to je pre svega gorivo i električna energija. Električna energija nam je u ovom trenutku najveći problem, jer su ti iznosi ogromni i najveći deo novca ode na kraju krajeva za podmirivanje tih potreba. Ali opet, evo, ostane novac i za investicije, znači sve ovo o čemu govorim nije budžeta grada Pirota, iako je to na neki način ista kasta, ista priča, ali mi moramo iz naplate vode sve ove investicije da uradimo i da na kraju krajeva da završimo.